Ćao ljudi, dobrodošli u novi serijal koji se zove Ćaskanje. Dakle, vidjeli ste moj novi intro koji sam uradio jutros, bukvalno jutros, znači 3 sata pre nego što sam krenuo da radim ovaj serijal. Dakle, nadam se da vam se svideo, obavezno lajkujte ovaj video, šerujte ga, subscribeujte se na kanal, nikako to nemojte zaboraviti, to morate da uradite pre nego što nastavite da gledate ovaj video, znači sad pauzirajte. Ok. A sada, kada ste se lepo smestili u svoje stolice ili trosede ili krevete ili... Dobro, to već i nije dobra ideja, ali uglavnom, tema današnjeg videa je zapravo reklame na internetu. Znači, ne mislim samo na ono reklamiranje YouTube kanala po Facebooku, nego mislim na generalno sam internet. Znači, gde god se pojavimo, na bilo kojoj web stranici, jednostavno mora da postoji ta prokleta reklama koja jednostavno vas odvuče negde daleko od onoga što ste planirali. Da uzmemo za primjer, evo, tražite na primjer neki program, neku igricu, na primjer informaciju o njoj i vi uđete i iskoči reklama, World of Tanks, da. I vi kao, ajde da vidim, uđete tamo, pa onda na njihovom oficijalnom sajtu znate još neka reklama, izašao je novi produkt za bolje, lepše lice, ne znam ni ja šta više da dam za primjer, ali u suštini kliknete na to slučajno ili idete na skip ad i ponovo se odvuču neku treću reklamu, četvrtu, petu i bukvalno zaboravite šta ste hteli da uradite, apsolutno. Evo vam jedan moj primjer. Neki dan sam trebao da servisiram jedan računar koji sam trebao jako brzo da završim, znači da nađem driver, da prebacim driver, da instaliram driver, da sve funkcioniše. I bukvalno kad sam našao driver na HP-ovom sajtu, ljudi, na HP-ovom sajtu bukvalno sam morao da čekam reklamu da istekne. Znači meni iskočila reklama, iako imam antivirus i ad blocker, to je zaista nešto, ništa ne vredi. Reklame su toliko postale pametne i lukavije od nas, znači bukvalno manipulišu nam pretraživanje informacija na internetu. Ne možemo više onako slobodno da idemo da kažemo, hoću na Blicu da online pročitam vest neku. Ne, brate. Sada 10 sekundi čekaš, pa skip, pa close, pa ovaj pop-up, pa onaj pop-up, ovaj no. I šta smo dobili? Izgubljeno vreme. I sad zamislite, vi trebate da, znači, radite neki zadatak za školu i kao, ajde samo da, ne znam, nađem sliku neku za neku prezentaciju, za školu, za fakultet, nešto što vam treba, neki grafikon, možda neko čudo. I sad, na primjer, ne idete standardnim putem, Google Images i onda samo idete prekaži sliku Save Image As, nego idete, ne znam, neki sajt gde znate da isto postoje takve stvari i, na primjer, iskoči vam reklama. I vi kao skip ad i onda on otvori pop-up window gde i dalje prikazuje neku drugu, treću reklamu ili vam izbaci 4 prozora. Evo uzmimo za primjer sajtove za gledanje filmova besplatno online. Dakle, vi bukvalno kada pritisnete na link filma, znači kada uđete na sajt, vama izbaci reklamu, zatvorite reklamu. Onda vam kaže kao lažna informacija kao da bi skenirali vaš kompjuter je u jako kritičnom stanju, morate to obavezno odmah uraditi, inače će vam kompjuter biti srušen i bla bla bla, neke tako gluposti vam izbacuju. Pa onda one prije poruke kao osvojili ste 1.000.000 evra, unesite broj svoje kartice i mi ćemo vas poderati, hoću reći, mi ćemo vam poslati pare i ti fazoni, ljudi moji. Dakle, nemojte padati na te fore sa reklama na internetu, čuvajte se toga ukoliko niste nešto previše upućeni u internet. Blok za reklame, to jest onaj ad block, neće vam mnogo pomoći jer reklame će uvek pronaći način da se provuku negde nekako. Jer danas algoritam reklama jednostavno otišao toliko daleko da apsolutno više niko to ne može da zaustavi i bukvalno više nemamo načina da se izborimo sa tim.
Ako želite da pročitate neke vesti, najbolje vam je da potrošite 20 dinara, 20-30 dinara na novine i da lepo čitate slobodno, bez gubljenja vremena na reklame koje vam, kažem, dodatno skreću pažnju sa stvari bitnih koje treba da radite. I to je to što se tiče ove teme. Za kraj želeo bih da vam se zahvalim što ste pogledali ovaj video. Obavezno se pretplatite na moj kanal, šerujte, lajkujte, subscribeujte se na kanal Gamer sa Klise, takođe posetite kanal Gari sa Klise, bit će link dole u deskripciji i pogledajte film na tom kanalu i ne zaboravite da nastavite da pratite ovaj kanal jer vam stižu brutalne stvari. Mislim, dobre stvari. Ćao!